Evo kakvi smo mi ljudi, mi poljoprivrednici, i ono malo para što nam ostane kad na kraju sezone podvučemo crtu i to malo damo na... Ali dobro, kontam da svi koji gledate ovaj kanal imate neki dodirni tačaka sa poljoprivredom, pa znate o čemu se radi. A radi se o tome da ja sad pripremam već ovu parcelu, u stvari neke parcele već pripremam za sljedeću sezonu. Ovdje konkretno će kukuruz ići i hoću sad da pripremim za stajnjak, zato što bio je tu pivarski ječam, ostalo je puno žetvenih ostataka i čak i korov sam pustio malo više da naraste, pa sam onda poprskao totalom i još kad se baci tu stajnjak bit će problem za plug, tako da ajde idem da istanjiram jednom da to bude poslije lakše oranje. Evo ovako izgleda ono što sam prešao, ništa pretjerano, nekih 5, 6, 7 cm, tako otprilike idem. Ovako hoću da pripremam i za ječam parcelama, da to treba malo lepše, ovo nije baš najlepše urađeno za setvu, a za naknadno oranje je dobro. Tako da ovo sad uradim i onda ide stajnjak, pa dalje ćemo vidjeti šta će ići. Imam još neke planove, samo moram da pazim na troškove, da ne pretjeram. Tako da ajde, samo par scena iz ovog tanjiranja. Evo ga, gotov je ovaj prvi korak, ništa specijalno, kažu na neki 5-6 cm dubine, možda 7 na nekim mjestima sam uradio čisto da olakšam sebi oranje i to je stajnjak bolje da uđe u zemlju. Tako da ništa, idemo sljedeći korak, ajmo. Prošlo je 2 nedelje i evo urađen je drugi korak, a iz tog drugog koraka nažalost nemam nikakav materijal da vam pokažem, pošto jednostavno nisam bio tu kad su izbacivali đubrivo. Tako da evo već treći korak pokazujem. Znači prvi korak bi bilo tanjiranje, drugi korak izbacivanje ovog stajnjaka i sad treći korak prskanje, predzadnji korak bit će još oranje, jel tako? Tako da ništa, aj samo par reći o stajnjaku, pošto nisam pravio snimak, kako onda ajde samo par reći o ceni. 12, 13, 14 evra košta sve kompleto ovako da bude izbačeno. 7 evra je po toni sam stajnjak i 6 evra je utovar i posle izbacivanje. Tako da nije jeftina parada, ali ako bude kiše onda se to isplati. Ali ako ne bude kiše ko prošle godine, onda baš i efekat nije neki. I traje nekih 3 do 5 godina, ne mogu tačno da vam sad kažem, znači teško je to utvrditi, to na osnovu iskustva drugih sam tako čuo, 3 do 5 godina traje ovaj stajnjak, efekat stajnjaka, tako da ne bi trebalo to da bude bacanje para, svakako je to korisno, a vidjet ćemo u narednim godinama koliko, tako da ajmo onda, par snimak iz strane.
Evo ga, odradio sam prskanje, to je taj treći korak. Brzo pada mrak sad već, a još kad pomerimo sat onda će tek super biti. Ništa, to je to što se tiče treći korak, ništa, idemo na oranje. Hej, evo ga, stižemo i do četvrtog koraka, a to je oranje ili zaoravanje ovog stanjaka i to će biti i to za sljedeću sezonu. Još ovo da zaorem i gotovo. Vidjet ću, mislim da će biti problem da će mi se lepiti, pošto bez obzira što sam namazao daske, zarđelo je tokom leta, proleće i leta, malo su daske zarđale, tako da vjerovatno ću s tim imati problem, ali ajde, moram da krenem da bi to što pre taj problem i prošao, tako da ajde idemo za oravanje. Lepo je ovo krenulo, ne lepi se na daske, uribali se daske već poslije jednog prolaza. Evo vidite otprilike kako izgleda, nije savršeno, ali nisu ni uslovi savršeni. U stvari savršeni su uslovi što se tiče da nema prašine, nema blata, nego taman je vlažna mekana zemlja da može traktor to normalno da vuče, ali jako je, ima tu ovih tragova. Evo vidite ovih tragova kako su bacali stanjak i ja kako sam prolazio prskalicom, pa zbog toga je dubina čas previše duboka, čas previše plitka, ali gađam tu negdje oko 20 cm, 20. Evo vidite ovdje na primjer plitko, ali inače kaže ima oko 20 cm, možda nešto je i sitno preko, vidjeli ste ovako u ovim snimcima, tako moram sad da prekidem, idem u svadbu i to kod kolege koji mi puno pomogao oko ovog mog kanala, tako da sutra nastavljam. Evo prošla je svadba, evo ga drugi dan, ajde stamanimo ovo pa da završavamo, idemo. Držim ja tih 20, 21, 2, negdje i više, negdje manje, sve zavisi, ali 20 minimum ima, tako da nešto je teško traktoru. Već je danas suvlja zemlja i nekako, jučer mi se više dopadalo kako je išlo. Sad ovo sam krenuo, nekako je teško i traktoru, a i nekako ne prevrće lepo tako. I veći su grudve, a samo je nešto malo suvlje zemlja, brzo se suši. Ništa, evo, hajde, nastavljamo. Evo ga, završio sam oranje, zaoravanje stajnjaka. Ono juče bolje išlo, ovo danas, pa po izgledu ok, ajde. Manje više, ali nekako mi juče lakše išlo. Baš sam se sad i traktore i ja nešto, možda ono, juče svadba, pa posle svadbe baš i ne ide to tako kako bi trebalo. Ništa, ajde malo da saberemo troškove ove pripreme, koliko je to ispalo na kraju. Evo, bilo je tu 4 operacije.
Ukupno, prvo sam išao tanjiranje, tu računam samo troškove goriva i to je nekih 13 evra po hektaru. Posle toga je bilo bacanje stanjaka, malo više je stanjaka bačeno nego obično što bacam, ali dobro, konjski stajnak ne bi trebalo da škodi i to je nekih 550 evra po hektaru, s tim da delim na 4, zato što računam da 4 godine traje, možda verujem da će tu biti i 5 godina, ali nebitno, ako to podelim sa 4, to je 137 evra po hektaru. Oranje, opet računam samo troškove goriva i to je nekih 39 evra po hektaru. I bilo je to još između i prskanje ovim unikerom. Uniker je neki 12-13 evra i još gorivo, znači 16 evra po hektaru. I tu dolazimo do cifre od nekih ukupno 205 evra po hektaru. Nije to strašno, 205 evra po hektaru, to je nešto više od tone kukuruza. Jedne tone kukuruza, pošto će kukuruz ići ovde. Ali nije se tu završila priča sa troškovima, bit će tu još nekog đubriva ili pre setve ili za vreme špartanja, vidjet ću još kako ću to odraditi, još nisam siguran. Tako da ne bi dužio dalje ovaj video, evo vidjeli ste ukupno šta sam radio, ovaj stajnjak naravno komplikuje, povećava troškovi i sve, ali mogu da kažem nadam se da će se ovo isplatiti. Kažem, nisu preterani troškovi, ali nije ni mala stavka, da kažem da nije baš zanemarljivo. Tako da, ništa, to je to, hvala vam, uskoro se vidimo, pozdrav!